Američka antropološkinja, ujedno i stand-up komičarka, zanimala se shodno tome puno za šalu. I koliko šala ima uticaj na međuljudske odnose? Pokazalo se da osobe koje dele slična moralna načela, vrednosne norme, koje se ponašaju slično, koje žive po sličnim obrascima ponašanja, koji su obrazovani u sličnim uslovima, pripadaju određenoj društvenoj populaciji, odnosno subkulturi i grupi, pokazalo se da osobe što su sličnije u tom nekom životnom, moralnom, vrednosnom pogledu, da utoliko više reaguju na istu šalu. Dakle, kada delimo s nekim šalu, to je više od zabave, to je više od usputne stvari. Šala je vrlo važan indikator i pokazatelj koliko smo srodni, odnosno bliski sa nekom osobom. Tako da svi koji traže srodne duše, bilo da ih traže u tom nekom prijateljskom smislu, bilo u partnerskom odnosu, trebalo bi da dosta obrate pažnju na šale i koliko se smeju sa tom osobom. Što se više smejete, to znači da ste u tom nekom društvenom, moralnom, vrednosnom sistemu i na sličnim koordinatama, pa ćete se stoga i dobro razumeti. Dakle, smejemo se istom, dakle, mislimo.